Pozdrav, dobri moji ljudi, večeras mi je došao u goste jako zanimljiv čovek, ja ga lično pratim na Instagramu, onako deluje mi prvi pogled, mogu ti reći, čim sam pogledao tvoj video, odmah rekao, ko je ovaj? Tako da sam te ispratio, čuveni, ako ste čuli, gentleman, verovatno, ako ste ga ispratili, znate za to. Dobro mi došao ovdje kod mene u moj studio drveni, prvo da te pitan kako si. Nije loše. Kaže, nije loše biti i gore, ali mi ne čekamo bolje vremena nego Hrista. Tako da, dobro, šanje se, dobro. Hvala ti što si me pozvao u tvoj skromni dom, pre svega. Na izuzetno lepo mesto živiš. Zavidim ti. Nadam se da ću ja... I treba. Nadam se da ću ja kad porastem tako isto. Tako da, eto. Konačno se upoznajemo, jer ja pratim tvoj rad već dugi niz godina i ti si, kad god pričam o tebi, kažem, jedan od najistaknutijih istraživačkih novinara. Hvala. I to zaista mislim o tebi. Hvala ti puno. Sve počinje od ovoga. Pa... Ajde da malo ispričaš ljudima šta je taj gentleman klub koji vodiš ili si član, već ne znam. Pa ćemo onda priču da proširimo, jer si čovjek koji zna mnogo ljudi, mnogo uticajnih ljudi sveta. Upravo kroz to, evo, ti možeš sam da počeš, ti to znaš najbolje kako. Pa ovako, ideja za klub je se pojavila u jednom momentu, ja sam se bavio ugostiteljstvom, što se kaže kod nas kafana. I ti kod nas na Balkanu u kafani vidiš stanje naroda. To je najbolje ogledalo, stanje naroda. I tu sam recimo primetio koliko nam fali sada tog lepog vaspitanja, tog lepog odevanja, tog, znaš, ovaj... I tu se negde polako javljala ta neka ideja i negde 2015. godine sam kao zvanično eto osnovao taj neki klub, okupio tu neke ljude i to je krenulo da se širi vremenom. Ljudi su prepoznavali to kao nešto, neku lepu, svetlu budućnost. Kao nešto što će biti dobar primjer nekim mladim generacijama. Eto, to je ideja našeg kluba je da zapravo ciljna grupa su mladi ljudi i ideja je da na ulice naše zemlje pod navodnicima, izvedemo što više mladih, vaspitanih i uspešnih ljudi. Muškaraca, pre svega. Jel? Tako da, ovaj, tu je plan da se otvori neka akademija. Ako Bog da, sledeće godine, to svake godine odlažemo, jer stalno nešto iskrsne, bavimo se raznim nekim temama, drugim. U principu, takođe, jedan od naših ciljeva je da srpski narod, ili narod Balkana, zapravo ne samo srpski, da ceo narod Balkana živi život dostojan jednog čoveka. Tako da svi mi članovi tog kluba dajemo sve od sebe da u našem krugu delanja uradimo nešto da naša zajednica, bar eto, ljudi oko nas, žive život dostojan jednog čoveka. Naše komšije, naši sugrađani, pa tako polako. Pretpostavljam da u krugu džentlmena imaš dosta uticajnih, moćnih ljudi, čim imaš plan da promeniš stanje na Balkanu. To su želje. E sada, znaš kako, kako se menja stanje na Balkanu? Pa iznutra. Znaš, kaže, budi promena koju želiš da vidiš u svetu. I to je suština priče. Kaže, što mi više priča, što te manje slušam. I onda sam ja prestao da pričam, počeo sam da dajem primer. I mislim da je to dobro. I to se zapravo radi posao. Znaš, ljudi vide da, mislim, ja sam relativno mlad, 30 koju godinu imam, relativno sam mlad, jel? Kako nisi? Kako nisi? Zavis koga pitaš. Šta bi dao da imam te godine? Tako je. I sada kažeš, neki mlađi ljudi od mene vide da, ne znam, sedim na takvom mestu, da vozim takav auto, da se oblačim ovako, da to sve, ali da sam u isto vreme i uvek prisutan u crkvi, da postim postove, da jednostavno to svojim primjerom radim neke dobre stvari. Znači, sve to moguće. Sa koliko god godina. To je, mislim, naravno, nemaš ti sa 20 godina imaš ne znam šta. Nije ni normalno. Nema preskakanja stepenica. Razumeš? Bitno je, jako je bitno da svaki stepenik pređemo sami i da svaki korak naučimo sami. Znaš, jer ako preskačeš stepenice, možda slomiš vrat. Nezgodno. Mnogi su vrat slomili. Hteli da preskoču koju stepenicu.
A s druge strane, sutra, evo ja gledam, imam sina, ako ja neki problem nisam prevazišao, sutra kada moj sin pita, i tata kako se ovo radi, ja ne znam da mu kažem. Znači, ako ja to nisam rešio, kako ću ja njemu da pomognem? Kako ću da ga posavetujem? Tako da smatram da je to dobro, znaš, premda, znaš, i bi mi, ja kad sam imao 20 godina, sam ja voleo da ja budem taj. Dobro, Ali, to je logično, da. da, ali jako je bitno da to ide, da ima taj neki svoj tok. To je zdravo, to je tako se gradi kuća. Koliko imate članova? Baš mi interesuje. Koliko ima džentlmena? Ne bih o tome pričao. Bravo, bravo, bravo. Kroz taj klub sam imao privilegiju da upoznam puno raznih ljudi iz sveta sporta, umetnosti, medicine, čuvene medicine, Čuveno. raznih nekih društava, organizacija, tako. Interesantni ljudi sa raznim znanjima. Šta ti je najviše privuklo pažnju među tim ljudima? Svaki mladi muškarac, pa ako mogu da kažem normalno, svaki normalan dečak sanja da bude James Bond. Tako? Apsolutno. Znaš, da ti budeš taj heroj ulice i da ti voziš ta dobra kola, da si okružen tim. Eto, to i meni bilo, znaš, kao, eto, neki cilj da ja to u jednom momentu, znaš. Tako da, eto, to mi je... Ljudi iz, ajde da kažem, obaveštenog sveta su mi najviše pažnje privukli. I recimo ljudi koji imaju neka, mi to zovemo skrivena znanja, ovakva, onakva, duhovna znanja. Pričali smo malo pre baš o tome da za vreme tog projekta komunizam, koliko nam je znanja oduzeto. Naš ljudi, sad ne znam koliko naši gledajući znaju, ali recimo 90. godina kad je bio rat, naša vojska je napravila neku grupu 69. Ne znam si čuo za to. Nisam. Grupa 69 je bila sačinjena iz raznih nekih stručnjaka, iz raznih oblasti, koji su na ezoterijskom, odnosno duhovnom planu branili Srbiju. Znaš, i sada recimo ima jedna anegdota, evo jedna od... Pozvali su jednog profesora, ja neću da ga imenujem, nemam ni dozvolu, a mislim čak da je on davao neki intervju i da je pričao o tome, ali ajde, ja nisam nikad pitao, pa da se priključi. Mislim čak da je u pitanju fizičar. I tu je nešto hteo, nije hteo i tako dalje. Uglavnom, oni su mu dali, jedan čovek iz te grupe mu je dao nit iz ovog džempera da stavi u košulju u džep da ponese sa sobom. I ovaj nije razumeo šta će mi nit, ne, kao ti ponesi pa vidjet ćeš zašto će ti. I on se vratio, ušao u grad, vratio se u Beograd. On svedoči, kaže, čuo sam u kolima glas vrlo jasan, skreni ode levo. Kaže, ja se okrećem, znaš, ko mi priča? Da li to Bog priča, ko mi priča? Da. I on kaže, ja skrenem levo. Pa kaže, sad odi za zgrade desno. Sat i po vremena ga je vozao oko zgrada Dobro je. da mu objasni kako se to radi. Znaš. Ima interesantna priča jedna, gde sam to slušao negdje ili čitao, ne mogu da se setim. E bre, pa čak si možda i ti obrađivao tu temu, eto viš, spojnica. Misliš ova što je bila sa ovim To su Nemci, nemačkim nacistom, tako je bre, što tako je je, tako je, von der Braun, tako je, tako je. njegova ova Sećaš se savetnica, da je ona držala držala govor i konferenciju, čula njegov glas čula u... njegov glas. Pa pazi, te tehnologije postoje sigurno. E sad, da li su, Svašta postoji, a što bi ne znam. šta je to sad pitanje? Da li su to tehnologije ili su to ta neka ezoterijska znanja? Ne znam, bi mi verovao kad bi ti rekao da postoji čovek, opet ne smem da ga imenujem, koji upravlja, odnosno može da upravlja vremenskim prilikama. Bila neka Čovek akcija, čovek čovjek, ili čovjek, čovjek, neki entitet? ne, čovjek, čovjek. Bila neka akcija u Beogradu, ni to sad ne mogu da ti pričam u detalje neke, ali radila se neka akcija u Beogradu, uglavnom, znači ne nevaljalcima, nego onim kao dobrim likovima, znaš. Je trebalo da 2 dana u Beogradu bude sunce. I on je obećao sunce 2 dana u Beogradu. Kaže, mogu da padaju klaviri svuda, ali u Beogradu će biti sunce. Da bi se ta akcija sprovela i tako dalje, sad nema veze.
I recimo on konkretno je život svoj posvetio čuvajući Balkan. Ne može da čuva ceo svet, ne može ni Balkan, ali državu po državu. Znaš sam dosta puno o geoinženjeringu, ne moram sad ja da ti pričam. Jasno, da. I ogledajući se vjerojatno ljudi koji tebe prate, bar su upoznati s tom tematikom. A, taj geoinženjering postoje firme, recimo, ozbiljne koje se time bave. Evo daću primjer sad, Lav pivar, na primjer. Znači, oni mogu da navedu oblake da ti pada grad tačno gdje treba da padne grad. Da ti uništu u sebe 2 godine, 3 godine i na kraju ta firma da se proda za 30% vrednosti. Naprimjer, nekom Carlsbergu. Znaš. I geoinženjering između ostalog služi tome. Pa su možda gledalci naši primetili, evo zadnje 2-3 godine, kad padne kiša, postane onaj prah. Pa možeš na magnet da ga navučeš. E sad, te kiše su pune razno raznih, što se tiče teških metala, aluminijuma, barijuma, neslučajno zapravo barijuma i aluminijuma. I tako se i piše. Znaš kako se piše barijum? B-A. B-A. Aluminijum? A-L. B-A-A-L. Bravo. A? Bravo, vidiš to nisam. E sad vidiš, pored toga, postoji, ima nešto, da. Pored toga postoji sintetika koja se isto tu ispušta, koja služi da isuši biljke i zemlju. Pa si primetio padne kiša, posle pola sata sve suvo. I to ti uvođenje GMO semena na mala vrata. Razumeš? U jednom momentu će se pojaviti, kaže, pa evo ga seme, ne treba mu voda. Znaš, samo to zasadite, to je prava stvar. Ja na ove teme nisam pričao, nisam kim, evo pričam sad sa tobom. I sad pa, ću... ti pričaj ono što ti smatraš. Nema, da sve okej. Okay. Mislim, smeš, mene, naravno neću. Ja da mene ne zanima, mislim, davno je prestalo me zanima šta ljudi misle, jer ljudi ništa ne znaju. Zato onda nije ni bitno šta misle. Mislim, većina. Ima neki mali deo koji koristi svoj mozak, pa koji malo i sam istraži i tako dalje, ali nije bitno. Tako da ću večeras s tobom da pričam otvoreno na, mislim, što otvorenije mogu na razne neke teme. Ali ja, taj geoinženjering je, recimo, interesantna stvar. Ti teških metali se nama plasiraju kroz hranu i vodu zadnjih 10 godina. Nije to od juče. Danas su naši organizmi puni teških metala. Pa čekaj, svaka čokolada je upakovana tako u foliju aluminijumsku. Da. I zašto je to? To je bila priprema. Pa sad imamo 5G mrežu. I sad suština priče je da su naša tela sada fantastični ovi prijemnici. Jer smo puni teških metala. S druge strane nosimo obuću, pričali smo malo pre koje gumeni džonovi. Svo ono elektrisanje je tu u nama. Jer recimo ta 5G mreža ima nekih 30.000 kodova. Promjena frekvencije ti možeš da menjaš u čoveku šta god hoćeš. I recimo sada 5G mreža su talasi, kratki talasi velikih tih oscilacija. I pojačavanjem tih frekvencija, te nanočestice, tih teških metala, kreću brže i brže da se kreću u organizmu. I dižu temperaturu u organizmu, na primjer. Ne, ne, pa pazi, ti sa tim mikrotalasima možeš da pokreneš bukvalno svaki atom. Tako. Svaki tako. Atom ima tako. Svoju frekvenciju rezonance. Na primjer, kiseonik je na koliko beše 30 nešto, nisam 100% siguran, ali oko 30 nešto gigaherca. Tako da ti sa njim, znaš, svak... To je sad već igranje. To je već igranje. Ali inače su ljudi ozračeni, mislim, pa je samo koliko ima interneta svaki stan, da, pa da. Onda jedna zgrada, puta, koliko Wi-Fi ruta. Tako je. Dakle... Znaš, mi nemamo tu svest kao narod, to je loša stvar. Mi sve gledamo ovako. Razumeš? I sad, ja pričam s ljudima, žive tu u nekoj zgradi, ja kažem, pa što ste dozvolili da vam se stavi repetitor gore? I kaže mi taj čovjek, kaže, ali da mi nismo to dozvolili, ova zgrada pored bi dozvolila. I onda bi oni uzeli tih 500 evra od neke te mreže svaki mesec. I ovi bi još gore prošli, znaš, jer uvek ti je bolje da budeš tačno ispod repetitora. Ne znaš šta je gore. Nego poredje. Znaš, nemamo mi tu širu svest da kažemo, da svi kažemo ne. Neću. Meni je dovoljan ovaj internet, meni je dovoljno ovo ovako, to je to. Sam ja često pričao. Tako je. Wi-Fi, ošte nema potreba postoji. Kablovski internet. Kao što si tako je. Mi struju dotirao do kuće, dotiram internet. Tako je, tako. Znači, kad se šetaš, nema šta koristiš internet. Tako je. Kad sedeš, postoji, piješ kafu, imaš internet, kablovski. I to je to. I listaš novine. To ti je to. Apsolutno. Da. Recimo, interesantna stvar je ta 4G mreža. Gdje se koristi negdje na 20%.
Razumeš, ona kad bi bila puštena na 100% svojih sposobnosti, tebi ne treba 5G mreža. Jer ona sve radi, mislim, ja na telefonu imam 4G mrežu. Mislim, ja sve normalno gledam u HD ili ne znam šta god da mi, znaš, ja sve radim na mom telefonu, znaš, ne koristim 5G. Tako da, da, dobro, valjda ćemo mi u jednog momenta se osvestimo To da... će ići i dalje. Mislim da u Da, da, Japanu već ima, ne znam, 7G. 7G se da. testira. Da. Pa vidi, kad su Znaš. puštali 5G, pre toga Elon Musk pustio onaj Starlink. E sad recimo, to su kao neki repetitori za 6G mrežu. Ta 5G mreža je bila samo spojnica između 4G mreže i veštačke inteligencije. Tako bar pišu u nekim Što je izveštajima. logično, jer ako imaš veštačku inteligenciju, ti mora da imaš mnogo uređaja novih koje ćeš imati. I Da. da bi to sve funkcionisalo u datom vremenu bez kašnjenja, Tako je. ti mora da imaš jako blizak, I jak i pokrivenost. stabilan internet. Tako je, tako je, tako je. I pazi, to nije loša stvar. Mislim, sad, to ti kao novac. Znaš, nije on dobar ili loš, nego samo koga za šta koristi. Znaš, mi kad bi koristili nauku za neke pametne stvari, gde bi nam bio kraj? Kad bi ubacili duhovnost u nauku, kad bi ubacili moral u nauku, nego šta se desi? Ti imaš te neke naučne institute koji dođu do određenih rešenja nekih. Te naučnike odmah sklanjaju. Poklizne se čovjek na bananu, na primjer. Padne na leđa, slomi nos. Razumeš? Desi se. I onda se to iskoristi njegov produkt. Ta firma se proda tamo nekom Pfizeru. Razumeš? Pa onda taj message ode negde drugde, pa to znaš već sam kako ide. Jesi li se sreo sa nekim, na primjer, ko je istraživao ili radio od tih ljudi, pošto to mene već jako dugo interesuje, znaš, jer meni ovaj svet kao svet deluje potpuno besmislen. Živimo praktično u raju, a sve ide obrnuto. Da. Da li postoje, šta se priča o tim krugovima, neki entiteti? Neke energije koje nisu ljudske. Jer meni ovo što se događa s nama ne deluje ljudski. Nekako Znaš potpuno šta, tu suprotno od su toga. podeljena mišljenja. Mislim, znaš, sad ko u šta veruje. Ja mogu da ti kažem, ja sve ovo što ti ja pričam, ne pričam što sam, ko sam ti rekao, sam nešto sad ne znam šta pametan. Samo sam, eto, nekim Božim promislom, se u datom momentu našao na datom mestu, pa sam ja to mogu nešto da vidim. Zato te i pitam. Razumeš? A s druge strane, jedva čekam da zagrlim Hrista, tako da nemam nikakvih, nekih velikih sad čežnji da što duže ja živim, pa da se ja sad nečega plašim. Ili da budem ucenjiv ili tako dalje. Tako da, eto, neke stvari mogu da ti pričam. Neki moji prijatelji, odnosno jedan prijatelj, ljudi na svetskom nivou iz obaveštajnih sfera znaju njegovo ime jako dobro. Nažalost, srpski narod ne zna, čovjek je Srbin. Opet nemam od njega dozvolu da kažem njegovo ime, ali recimo on mi je pričao o tome. On mi je pričao da u tom vrhu te neke svetske vlade, ako to tako nazovemo, jel? Postoje neki entiteti. E sad će neko da kaže, vidi ovaj, Ne, ali ja teoretičar ne znam zavet. zašto je to Da. ljudima neverovatno Pa, da shvate. da. Evo ovako, Meni... daću jedan prost primjer. Kogod pomisli u ovom momentu da ono što ja pričam su gluposti, evo ja ga pozivam da ode da bude gost, recimo, manastir Ostrog. Donji manastir, tamo ima kako se zove, konak, docedne na 10-15 dana. Manastir Crna Reka. Da svojim očima vidi i čuje neke stvari. Ljudi mojih i tvojih godina, sad ne znam ako dame ovo gledaju, ja se izvinjavam, su se upišali u gaće od straha. Razumeš? Lično sam svedočio mnogim stvarima. Ne možeš da zamisliš. Misliš da gledaš film. Znaš, ne znam, misli da nekada čovjek levitira. Sad kad ti pričam, to je strip, to je film, to je naučna fantastika. I da žena priča muškim glasom. Da okreće glavu na neke čudne načine. Da laje. To su stvari gde
ja sam gledao ljude koji upišuju su gaće od straha. Čak eto tu je naš otac Arsen Jovanović, ko ne zna za njega, može da pogleda brdo njegovih klipova. Uz otca Arsena Jovanovića sam i uz njegovo predavanje ja lično dosta napredovao. On je recimo bio dugo na Kosovu, posle toga otišao bio u ovaj savrat manastir Ostrog. Pa čini mi se 4 godine živo u pustinji kao isposnik. On je sve video. Čak i dok je bio u Ostrogu, evo ovim putem pozdrav za otca Arsenija, nadam se da ćemo se uskoro i videti, ako ovo gleda. Jedan moj prijatelj je bio za to vreme kad je otac Arsenije bio, pa je bila jedna priča, ne znam da li je nekom interesantno, to mogu da ispričam jednu pričicu kratku. Samo pre toga, vezano za ovo, koji je smisao, na primjer, mislim, to smo svi gledali, ja ne znam zašto to ljudi mahom kažu, to su gluposti, kad postoji brdo snimaka ljudi, da su jednostavno, da se očigledno vidi da je u njima nešto. Neki entitet, recimo, neki tako entitet, da kažemo, mislim, da. Toliko ima snimaka, zaista. Šta je smisao? Mislim, jesi li saznao informaciju ili ako nisi, jel imaš neka svoja razmišljenja o tome, šta je smisao tog demona koji ulazi u tog čoveka, baš tog nekog? Vidi, od kada je stvorena naša ova civilizacija, pre toga je bila ona Noeva civilizacija, pre potopa, znači, od kada je stvorena, ja mislim, od kada je čovek stvoren, kada je Bog stvorio čoveka do dana današnjeg, suština je borba za duše. Što smo sad videli kroz ovu jel, prehladu što je bila, kroz ovo trovanje. Tu smo videli. Razumeš? Da. Znači, te interesne sfere, aj tako da ih nazove interesne grupe, pa njih ne zanima novac, pa oni to štampaju u kući. To uopšte nije pitanje više novca. Znaš, ranije svaka kriza koja je kreirana da bi bogati postali bogati, siromašni, siromašni. Ovoga puta ne služi da siromašni postanu siromašni, nego da postanu porobljeni. I ne u fizičkom smislu porobljeni, nego idu, znaš ono, da ti uzmu dušu. I ovo je sada borba za duše. I meni je žao ljudi koji to ne shvataju. Meni je žao ljudi koji to ne shvataju. Koji su se okliznuli na tanak led. I klizaju se dan danas i vide da tle nije čvrsto. I ne pomeri se odatle. Znaš, poginuće. Meni je mnogo žao tih ljudi. A dovoljno je bukvalno da samo malo promočiš mozak i da shvatiš da je mnogo lakše upravljati ako si ono pozitivan, tako? Dakle, samo puštaš pozitivne vesti i narod će te voli. Dakle, što bi oni radili protiv sebe ako tako nije nešto što nije ljudsko tu? Mislim, znaš, nema logike. Ja kad bi to da vladam, pa ja bih širio sreću jer bi me onda voleli ljudi. Da. Što bi se zamerao, znaš? Da, ali ti vidiš, tu je sad stvar. Šta je recimo meni smešno opet u toj celoj priči, što ti neki koji su na tom nekom srednjem ili nižem staležu te vlasti neke, čuo si za onu zlatnu milijardu, odnosno zlatnih 500 miliona. Kako ne? Oni mučenici misle da se mesto toj zlatnoj milijardi kupuje parama. Znaš? To je, znaš, kakva zabluda. Aj sad se vratimo na ono što si htio da ispričaš, a ja ste prekinuo u trenutku. Da, pa ne, jedna priča od mog dobrog prijatelja, koji je baš tada bio kad je bio ovaj otac Arsen Jovanović, i gde su tu braće iz manastira pokucali u jedno doba noći tom mom prijatelju da dođe da pomogne. Kažem, prvo sam se uplašio, jer kao, znaš, jedna noć u mrkli mrak, ne vidiš ništa. I kaže, uđem u kelicu, neko ono 4-5 kvadrata. I jedan brat kaže, drži tamo tu neku osobu da se čiti u molitve. I tu ta osoba, jel? Ja ne volim da zovem ljude osoba, ali ajde, ovog put ću to iskoristiti. Dobro, jasno, ne moraš. Kažem, čovjek. Mena, da. Neko mi to kad kažem osoba, onako kao čovjek. Kreće ti ispušta razne zvuke. I taj moj prijatelj se upiški u gaće, od straha. Recimo, on isto je jedan od mnogih. Istrči dole da pozove oca Arsena Jovanovića. To mi on ispričao. Kaže, lupam na vrata. Otac Arsena otvara vrata, mrtav vlada. Kaže, šta je bilo? Dođite, oče, kaže, pomozite, haos.
A kaže, otac Arsenije, kaže, mrtav Vladan, kaže, šta je opet došao Rogonja? Ajde, lako ćete vi to, ajde. I Pa zato je on rat. dobro, čovjek naviku. E, možeš da zamisliš sad kakve je on borbe prošao? De, na kom si ti duhovnom nivou kad ti, kao, da, ajde, lako ćete vi. Razumeš? A sad zamisli, na primjer, ako entitet smišljeno, na primjer, radi nekoga ko ne deluje da je uopšte opsednut. Znaš, nego deluje kao fin čovečuljak. Toga ima dosta. Toga ima dosta i... E, vidiš, da ne bismo upali u tu zamku, moramo da dosta da promišljamo o sebi, o životu, o tome što pričamo, što radimo, i da konstantno pratimo svoje misli, da posmatramo svoje misli iz neke druge prizme, iz nekog trećeg lica, da vidimo gde nas vode naše misli. Pazi, naši sveti oci su živote posvetili izučavajući sve ove stvari. Ja sam imao razne neke, opet kažem ti, situacije. Evo sad skoro imao sam pričao sam sad sa jednom ženom koja je imala problema sa sinom i taj mali se molio da na noćnu. Mislim, neće mi zameriti, ja neću reći koje ime i to, tako dalje. Mali se moli da na noćnu. I ona kaže, Stefan, ja iz njegove sobe čujem razne krike, ovo, ono, svašta nešto tu bude. Pa čak i nekad nasrne na majku i ovo i ono. I sad ja razumem da su to borbe, znam šta je to. Prošao sam slično. Ja kažem, ajde da se vidimo, da popričamo, pa da vidimo šta i kako. Da skratim priču. Ja njega pitam, reku, čuo sam se moliš po ceo dan, noć, to je super. Ali ako hoćeš da život posvetiš tome, pošto sam taj isti savjet ja dobio 3 godine ranije. Ako hoćeš život da posvetiš Bogu na taj način, ne možeš ti da budeš monah u svetu. Onda ideš u manastir. Jer ćeš da sablažnjavaš druge ljude. I svoje bližnje i prijatelje i tako dalje. Znači, ako hoćeš da budeš monah, ideš u manastir i tamo se podvizavaš na taj način. Okej. Okay. Ja ga pitam, dobro, koje molitve čitaš? Odakle, šta? Pa kao ja to iz glave, ja imam svoje. A, viš ti, klizavo. Ja ga pitam, jesi ti neki pametan ovde možda? Kažem, što? Pa ja rekao, ti sam znaš koje molitve, ti smišljaš ti svoje molitve, jel? Znači, neko je posvetio ceo svoj život u molitvi, u tom jednom duhovnom uzrastanju. Došao do te mere da kad te vidi, on ti kaže kako se zoveš i zašto si došao. Evo ti, do juče su nam živeli otac Gavrilo, starac Gavrilo, starac Pajsije, starac Tadej. To su silne priče ljudi koji su ih obilazili. Pokuca na vrata, ove otvori vrata, kaže Marko, idi kući, pomiri se s otcem. Moj ne znam, otkud znaš zašto sam ja došao i kako se zove. Razumeš? Takvi ljudi, znači, postoje jutarnje molitve, postoje večernje molitve, to su sve, neko je odabrao baš te molitve, ne slučajno. Pa to Razumeš? traje bre vekovima i Jel me vekovima razumeš? unazad, znaš, nije Znači, to neko je smišljeno danas. baš te molitve odabrao za jutarnje i baš te za večernje. I ti si sad neki pametan, pa ćeš ti sad. Znaš, ja se molim na svoj način. Super. A to je novo klizavtar. Pazi, jasno je da smo ti i ja pričali pre intervjua, tako da ja već imam neke informacije koje bih da te pitam. Pričao si mi o onim ljudima koji su upućeni u istraživanje, ajmo slobodno reći, atmosfere. Dobro. Pošto i ti i ja verujemo da živ čovjek nije napustio ovu zemlju nikada. Šta su ti oni ispričali? To mi je onako jako zanimljiva priča. Da, pa recimo, oni su mi rekli da upravo to, da ljudi nikad nisu napustili ovu zemlju. Rekli su mi da ne znaju kog je oblika zemlja, niko to svojim očima nije video. Ali znaju da veličina nije tačna. Zemlja je mnogo veća nego što je prikazana. Što meni govori, e sad pazi ovo, evo ti sad. Pomenuli smo malo pre. Ja sad pričam dosta stvari i kroz prizmu pravoslavlja, jer ja živim to i ja svedočim to. Ja sam to svedočio svojim očima i svojim čulima svim. Ja pričam sad svoje iskustvo. Recimo, imamo taj, malo kad sam ja tu zagrebao, malo
imamo taj prevod Biblije Karadžić-Daničić. Karadžić je prevodio sa nemačkog, Daničić sa grčkog. Niko to nije prevodio sa hebrejskog, znaš, Bibliju. I tu imaš različite su reči za krug, kružnicu, okruglo. Pazi, zvanično je kao Novi Zavet zapravo i pisan starogrčkim, a stari je kao hebrejski, Tako mislim, je, ali zvanično, čekaj, mi sad ali pričamo o, pitanje, da. da, prva knjiga postanja. Tu ti piše kog je oblika zemlje. Razumeš? I ti sad imaš jednu paradigmu, ono, ne znam ni kako bi to nazvao. Ti odeš kod, mislim, meni je žao što je tako, ali to je činjenično stanje. Odeš kod sveštenika, razumeš, i ti ga pitaš kog je oblika zemlje, on ti vadi knjigu iz geografije. Razumeš? A ima Bibliju. E, ali pazi, to je jako čudno, znaš, pošto u Bibliji možeš da pronađeš ono, barem pet neverovatnih stvari, saznanja, koja su, možemo reći, ajde kažemo, slikovito se pokazala i u nauci, na primjer, Sveto Trojstvo, ugljenik, vodonik, kiseonik, Da. tri gradivna elementa, tako, Da. ugljenik, 666, znamo, znači ima mnogo stvari, pa pričao je čak i Terzi na onom čuvenom obrazivanju tačno na taj dan kada se ljudskom organizmu to događa. Ma ima takvih primjera hiljadu Tako je, tako koji se zapravo poklapaju, a krucijalna stvar, prva, oblik zemlje, je. potpuno suprotan, Da. što je jako zanimljivo. Pazi, mislim, ja Meni je smatram da žao, je izvini. zemlja lopta samo iz jednog razloga, to su zvezde. Znaš, jedna rotacija ovde, druga ovde, to je moguće samo ako ljudi stoje suprotno, jer ja verujem da Bog ipak rukovodi ovim svetom i da me Da. on ne bi zavarao što se tiče zvezda. E sad, Gledaj sad ovo, recimo naš... šta je interesantna stvar, tebi Biblija kaže da ne ideš kod zvezdobrojaca. S druge strane, opet ja razmišljam, Ali opet, Isus je isto pronađen po zvezdi, je li tako? Kad će se tako, roditi? po tonom kako se zove, da. I sad pazi, nije Bog to slučajno stvorio te neke zvezde. Znači, stvorio je videlo malo i videlo veliko. Psalm 135, David. Da upravlja danju i da upravlja noću. I zvezde i tako dalje. To je Bog stvorio. Razumeš? E sad, mislim, nije popularno ovo što ću ja da pričam. Možda ću tu opet neko i da osudi, ali ajde, nije bitno. Najlakše je baciti kamen. Ali, moja neka promišljanja na te teme je da u jednom momentu, nekom momentu, svetovnoj i duhovnoj vlasti nije odgovaralo da narod ima neka znanja. Pa su onda možda uskratili. Jer, pazi, Biblija se menjala, recimo, evo kad je u pitanju Vatikan. Razumeš? Ja sam, recimo, dolazio, imaš, recimo, Evanđelje po Mateju, 17. glava, 21. stih, gde kaže, i taj se rod izgoni molitvom i postom, pričajući o demonima. I sad sam čitao, nemoj da me sad uzmeš za reč, da li je Vatikan štampao, ne mogu da se setim. Naći ću, baš ću ti nađem, pa ćeš da vidiš. Ne postoji 21. stih. Postoji 20. pa Taraba, pa 22. Gde su oni izbacili da se taj rod izgoni molitvom i postom. Razumeš? E sad, neko kaže, s druge strane, evo sad pričamo o pravoslavnoj Bibliji, jer za ovo imamo dokaze da se menjala. Za Bibliju koju štampa Vatikan. Da se razumemo, ja razdvajam Vatikan od katolika. Katolici su narod, vernici, koji veruju u jednoga Boga, tvorca, svedržitelja, tako dalje. A Vatikan je ono industrija, najveća svetska obaveštajna služba, i tako dalje, i tako dalje. Mislim, to nema veze sa Bogom. Čak ljudi koji su tamo studirali teologiju, kažu da nigde više nisu vidjeli ateista nego tamo. Među kardinalima, profesorima i tako dalje. Kad god kaže sam teo da pričam o veri, oni su dajbe, kao, smaraš, s tim razumaš. Nisi rekao glavnu informaciju Koji? za probijanje van Alenovih pojasa? Da, taj jedan moj prijatelj je rekao da postoji sedam van Alenovih pojasa, tako ih je on nazvao. On misli da postoji sedam, zvanično niko nije prošao preko trećeg. Razumeš? A onda imaš starca Gavrila koji ti kaže u svom poslednjem intervju, pazite se, kaže, priča za vanzemaljce. To će biti najveća prevara.
Vanzemaljci ne postoje. To su otelotvoreni demoni podnebesija. Jer mi smo izolovani ovde. Jer smo u grehu. Tu smo. Ne može niko da uđe ni da izađe. Razumeš? To je... Tako nam kažu naši sveti oci. Nek je Biblija menjana. Razumeš? Ali onda nađeš onog starca tamo što živi u planini. Što ono s Bogom ujutru pije kafu, otprilike. Kom je Bog dao da vidi neke stvari, pa njega piti. On nikad neće ti pričao možda o pravoslavlju kao takvo. On će ti pričao o Bogu, o istini, o čistoti i o istinama. Jer to je njihovo najveće oružje, istina. Ali sve ih je manje. Da. Ti sad kad odeš na zvanični sajt naš, Srpske pravoslavne crkve, ti nećeš videti kalendar od 7000. Da. A pa pazi, vidi. To je po meni krucijalni dog. Čekaj, otkud bre nama 1000 godina više od Jevreja po kalendaru? Oni su na 6000 neko i bismo na 7000 neko. Stoji nam tako na Smederevskoj tvrđevi, mislim, postoji istorijski zapis. Da, uklesan, da. Naš nije da sad neko priča priču. Vidi, postoje neke stvari koje nisu popularne da se izgovaraju i ne znam da li da ih izgovaram uopšte, da opet ne bi neko bacio kamen. Ne moraš, naravno. Od ovih, znaš, svi su bezgrešni. Znaš, svi su... Mene recimo pitao na Instagramu, ja evo sad pravim te, organizujemo te neke gentleman's meetupove, znaš. I recimo tu, ne znam, tu cenu kotizacije neke, i uračno to, ne znam, dva welcome drinka, neka selekcija predjela i cigare. Kako crkva gleda na cigaru, kakav si ti to vernik pušiš? Ja kažem, ljudi, pa nisam ja Hristos, alo. Razumeš? Nisam ja rekao, pratite mene. Niti pričam, pratite mene. Prati Hrista. Možda slušaš šta ti ja pričam. Evo, skoro sam imao neki live s jednim prijateljem. Kaže on, kako si ti došao tu gdje si sad? Ja kažem, brate, mnogo sam najebao. Razumeš? Tako sam došao, sam mnogo najebao. Znači, ja ti pričam da ne najebeš. Da izvini ljudi na izrazu. Opušta. Ali, pričam ti kao čovjek čovjeku, kao prijatelj prijatelj. A ti nemoj da me slušaš, ti možeš kako god ti misliš da treba. Shvataš, kao što ja, mnoge stvari, ja sam ranije, pre jedno 5-6 godina, kreirao neku svoju arhivu. Krenuo sam da skupljam naš dokumenta, to što sam ja, što mi je dato da smem da slikam, da nešto iskopiram. Naravno, nije sve. I u jednom momentu razmišljam, a što ja to sad radim? Zašto ja sad skupljam to sve? Razumeš? Da bi ja nekom nešto dokazao, ma ne bre, meni je bitno da ja znam. Ako me pitaš, ja ću ti kaže. A nije mi ni malo, znaš, sad da ja sa tebe ubeđujem da li je ovo ovako ili nije ovako. Jasno, jasno, ono što meni moj komšija monah kaže, ostavi cigare, u carstvu nebeskom nema trafike. Tako je. Pa neko, kad budem došao u carstvo nebesko, nema trafike, to vam mogu da ostavi cigare kod čovjek ovako. Ja, vidiš, cigarete. Cigarete, da, izvini. Ja sad pazi, cigara, evo sad zove... To stalno grešim. Gledaj sad ovo. Zove ove bezgrešne. Recimo, cigara ne stvara nikakvu zavisnost. Razumeš? Cigara se pućka. To ti kao kad uđeš popiješ konjak. Da. Nema tu neke zavisnosti. Tako da, kao, kako crkva gleda na cigaru? Ne znam da si slušao od oca Rafaela, isto jedan veliki duhovnik, ja ga obožavam baš. Leto smo se vidjeli kod njih u manastiru Podmajne, poklonio mi je svoju brojanicu. Eno, čuvam je kući baš onako ko relikviju. Zato što ga jako cenim, jako poštujem, jako ga volim, to je čovjek s ovolikim srcem. I priča ima jedno predavanje o pušenju. I Vladik je Nikolaju, recimo. Da je on bio pušač. I sad kaže, zamislite vi ljude koji Vladiku Nikolaja ne zovu svecem, nego pušačem. Kaže, kako, s čim se oni igraju? Se gađa groma, bre, razumeš? Kaže, svetitelj tog formata, sveti Ava Justin Ćelijski, je rekao da je sveti Vladika Nikolaj posle Svetog Save najveći svetitelj. Pa da, svi ga cene, ono, mislim. Ne, svi ja, koji sam, su u veri, stano ga spomenju, možda čak i najviše spomenu čoveku. Ne znam, spomenu čuo, čoveku. Jesi čuo za monaha Danila Svetogorca? Ne. On je živo, čuo si za Stefana Karoljskog možda. Sveta Gora, ima jedan deo, zove se Karulja. Tu su ovi isposnici, znaš, monasi. Da li otac Stefan nije bio tu, ili je to bilo posle njegove smrti, ne mogu da se setim, njegova
ta kelija izgorava. I Danilo dođe i sve je izgoralo, sem nekih to zapisa. Da ti skratim priču. Vladika Nikolin je umro u Americi. Ubijenje. Ubio ga naš sveštenik. Pričali smo malo pre o onom komunističkom patrijahu. To nije zvanično ili jeste? Nije. Aha. Nema što da ja pročitaš. Razumeš? Zašto? Što? E, vidiš ovako. Kad su došli komunjare u Rusiju, tad su ruske vladike napravile rusku pograničnu crkvu. Da opstane ruska pravoslavna crkva van granica svoje države dok se tu ne reši stanje. I onda je vladika Nikola je hteo sa njima da napravi srpsku pograničnu crkvu. I gleda čuda, posle toga umra. Razumiješ, ti znaš da je Udba radila svuda. Mislim, Udba, kako ti kažem, koliko je volim, toliko je ne volim. Koliko su radili dobrih stvari, narod ništa ne zna. Toliko su radili loših stvari, isto narod ništa ne zna. Pa komunisti su više Srba pobili nego Nemci i svi drugi zajedno. Razumeš, kad su ovi naši, kako se zove, prijatelji Englezi, kad su bombardovali ono, pa komunisti su im pokazivali da treba da bombarduje. Izbombardovali onu biblioteku tamo na onom vencu, kako se zove. Da, to čuveno, znaš, kao bombardovanje da se satru Nemci. Da, da, da. A pazi, biblioteku gađaš koja ti je, koja sadrži sve informacije o postojanju srpskog naroda od početka. A si čuo onog čoveka što je ispričao isto nešto, to sam kratko navatao neki klip, da su naši dobili informaciju da će biti bombardovana. I da nisu skoro. Biblioteka? Da, taj valjda neki koji je bio zadužen, mislim, vratno neki u službi, ili koji je dobio informaciju, ali nije odreagovao, na primjer. Jedan čovjek pričao već. To se desilo i 99. godine kad je bilo bombardovanje. Isto je bila informacija za RTS. Niko nije odgovarao. Razumeš? Poizginuli silni ljudi. Ima tu onaj naš jedan čovjek, radio je u tom momentu, čini mi se, za francusku obaveštenu. On je svojim rukama skinuo ne znam koliko hiljada markera sa Kosova, koji su bili postavljeni za bombardovanje. Spasio, ne znam, desetine hiljada života, čovječe. Šta misliš u... Ajde, kad smo već kod Kosova i Metohije, informacije isto da li imaš neke, u kom smeru će ići sve? Koliko je jak naš lobi? Mislim, ako imamo tog Srbina, toliko jakog i uticajnog, imamo li neke nade da... Slušaj sad ovo. Ajde. Slušaj sad ovu priču. Dešava se neki savet bezbednosti, tamo neki sastanak Ruske federacije. Dnevna tačka dnevnog reda, prva dnevna tačka dnevnog reda se preskače jer ne postoji. Taj naš čovjek ustaje i kaže, čekajte bre ljudi, kako ne postoji Srbija? Pa kaže Rusi, pa ne možemo mi da budemo veći Srbi od Srba. Razumeš? Evo ti recimo, ispričat ću ti sad, u jednoj zemlji ne dođe bio neki narod. I sad on nije volao tu neku vlast, ne znam, ni ja. U stvari neće, ne mogu ti pričat. Evo, izvini, ne mogu. Ne mogu sad, pričat ćemo drugom prilikom. Ne mogu sad ti ispričat. Ali uglavnom, eto, to ti je to. Znači, ne mogu da budu, niko neće da bude veći Srbin od Srba. Razumeš? Šta znači biti patriota? Ne znači da ti sad ideš tamo da lomiš da ne znam šta. Prvo baci papir u kantu. Krenemo od toga. Očisti svoje dvorište i daj primer komšijama kako se to radi. Pa će neko da se zainteresuje. Razumeš? Kao što si ti preselio si se na selo. Preko noći. Znaš, ne mogu ja. Pa evo, Goran je mogao. Razumeš? Yes. Pa sam ja došao, pa ću sad da te pitam, evo kad završimo s njima, da mi objasniš, rekao sam ti oko poljoprivrede neke stvari. Znači, sredi svoje dvorište, daj ti neki doprinos tu oko svega i daj primer. Pa će doći neko te povuče za ruku i kaže, e, Gorane, kako ja to isto? Znaš, gde si ti upoznao svoju suprugu? Kako ja da imam tako dobru ženu? Kako ja da organizujem ovako dobru porodicu? Kako ja da zasadim ovu hranu da mi uspe? Kako... Razumeš? Jer sva znanja su manje više tu, samo da li ti interesuje to ili te ne interesuje. Razumeš? Ja ne znam da popravim menjač na mom autu samo iz jednog razloga, što me ne interesuje.
da me interesuje, ukucam na YouTube-u. How to fix gear, taj auto, pa sve izađe. Čovjek snima kako popravlja menjač. Znači, sve informacije su nam dostupne. Naravno, ima tu i brdo dezinformacija. Sam ćeš da izvagaš šta je šta, šta je istina. Moli Boga, pa će ti pokazati šta je istina. Ali samo je pitanje da li to nas interesuje ili nas ne interesuje. Razumeš, evo ti ona fotografija, onaj električni trotinet, star 150 godina, mislim. Genijalno, zar ne? I sad su ovi smislili toplu vodu, alo bre. Da, alo bre. Kao modern, ako ga voziš. Alo bre, ljudi to vozili pre 100 godina. Da ti ne pričam šta su sve ljudi radili pre 100 godina. Pričao si mi, mislim, sad ne znam da li to smeš da pričaš ili ne, o onom engleskom bratu kraljice engleske. Da. Da je on, ono, što bi se rekao, naš lobista. Pa ne, nego, on je tada, recimo, da, on je tada... I onaj plan tri velike. Da. Plan te neke, da rećemo gledalcima ovako, da postoji neka interesna grupa, koja smatra da je faktor stabilnosti na Balkanu tri velike države. Velika Hrvatska, Velika Srbija i Velika Albanija. Da bi se to desilo, mora da se odigraju četiri građanska rata srednjeg intenziteta. Crna Gora, Makedonija, Srbija i Bosna. I to je informacija iz 14. juna ili jula 2021. godine, na primjer. A to sad evo dolazi. Razumeš? Dakle, misliš da će se ovaj rat proširiti? Sigurno. Ja sam, recimo, iz izveštaja koji sam dobio početkom ove godine, pisalo je, još pre toga kad će, ja sam, ne znam da li neko, da li ja imam te videoklipove na mom Instagram profilu, ja sam to dosta toga pobrisao. Ja sam rekao kad će da počne rat u Ukrajini, rekao sam tačno mesec kad kreće. Šta se ja neki pametan? Razumeš? Znači, to je sve unapred. Ko što ti evo sad kažem, početkom ove godine piše, spušta se dole na arapske zemlje, gore Norveška, ova Švedska, Poljska, što Norveška? Ne znam što Norveška, tako piše. Sad ja razmišljam što bi moglo da bude. Pa oni bi mogli da stave neke raketne sisteme NATO-ove i da ih Rusi počiste. Mislim, ne znam što, ali tako piše. Moldavija, Rumunija, Bugarska i mi ovde, Kosovo. Pa je tu bio i neki plan za ove ISIS teroriste tu, pa svašta tu nešto ima. Da. Čupavo je vreme, ono, baš da. Je čupavo vreme, znaš, nekako, mislim, ja sam malo izolovan od ljudi, znaš, pa ne mogu da znam da li to ljudi primećuju ili su i dalje slepi i misle sad će da se to reši. Uvek bilo ratova. Pa vidio, pričali smo malo pre, znaš, recimo, o tom, onom CERN, 2012. godine, ubrzanje vremena. Idi u manastir, pričaj sa monasima. Znaš, ti kao živiš u gradu, pa ti brže dan prođe. Ma ne, bre, idi u manastir. Piti monahi, oni će ti reći da im brže prođe dan. Ovako im prolazi vreme. Ja ti kažem, ne znam ko je i kako uspeo, ne razumem se u to. Izračunali su 30%. U ovom momentu sad. Šta je 30%? Ogromno, znaš. Pazi, meni nije jasno naučno kako možda izmeriš. Ne znam, znaš, odmah se ograđujem, ne znam ništa. Jer ako se ubrza sve, ubrzava se i to što meri vreme. Da, ne znam. Ali, ne znam. Definitivno, mnogi se slažu, mnogi pričaju o tome, znaš, sad. Ali opet otvoriš, pazi, sve nam je Bog dao. Sve nam je rekao. Otvoriš otkrivenje Jovanovo, čitaš, sve ti piše. I ustaće carstvo na carstvo i narod na narod. I čućete glasove o ratovima i čućete ratove. Ali to sve mora da se desi. A bit će i gore. Razumiješ? Da. A ja ne pričam ovo da obeshrabrim ljude. Mislim, to neko, da me ne shvate ljudi pogrešno. Znaš, nije nam ista percepcija meni i tebi i tamo nekom ko sad ovo gleda. Premda bi ja volao da jeste. Da smo svi približno na nekom istom nivou znanja. Da imamo svi podjednaku informacije. Kad sam pričao s jednim čovekom iz te neke interesne grupe, kad sam pričao onaj plan za Kosovo, ja kažem da, to je dobar plan. Preko što to ne kažete narodu? Kažem, kom je bilo da kažem? Narod je glup. Neću to da razume. Ja posle razmišljam stvarno, evo, zamisli, kažeš nekom, e, ovo treba da bude ovako, pa će posle da bude onako. To obe se negde razumeš. E sad, to je jedna interesna grupa koja to vidi na taj način. A pazi, u celu tu mašineriju su uključeni ljudi.
A čovek kako je kvarljiva roba, tako može da se probudi jedno jutro i kaže, pa ja više neću ovako. Razumeš? I tebi jedan šaf odustane u tom mehanizmu. Probudi se jedno jutro, osvesti se i kaže, stani bre. Desi mu se nešto. Znaš, ljudi, svašta im se desi u životu. Bog te pozove na razne načine. Mi sad šetamo ulicom i u telefon. A Bog ti kaže, ej, Stefane, nemoj tu da dole provali. Ti kaže, čekaj, stani samo da ja radim sad nešto, samo da završim. Dobra stvar je što kad padneš u tu provali, Bog te nikad ne ostavi. Evo ti pružao, kaže, tu sam. Tu sam. Evo ti ruka da ti izvuče. Jer kad si dole, mnogo jasno vidiš i malo svetlo. A kamoli veliko koje od njega dolazi. I tu se vidi istina, u mraku. Svetlost se razlikuje od mraka. Razumeš? Pazi, ovo još nisam pričao nikome, ovo sad ću da kažem tebi, a i ono maltene prvi put počele su da mi se događaju čudne stvari. Dakle, kada pomislim nešto, mislim što mi je u tom trenutku bitno, na primjer, oko stepenica. Kako ću da odradim tu stepenicu, kako će da budem... Ili bilo tako... Sad tu ima više različitih misli, ali su u tom trenutku jako važne. Sijalica u kupatilu mi zatrepti. E sada, to se događa, znaš, jer u kupatilu mi je stara struja, monofazni je kabl, i onda kad se upali bojler, znaš, on Da, jednostavno... ono zatrepti, da. Ali je čudno, što U sam ja tom to momentu. doživio kao čudno, jer mi se događa u trenutku kad ja pomislim na Da. nešto jako važno... Znaš, prosto taj tajming... Znaš, to je meni još jedan pokazatelj da Bog postoji. To mi se, na primjer, nije ranije dešavalo. Ljudi koji krenu u potragu za Bogom, ga nađu. Znaš, ovaj tvoj Ali više, pazi, ja nikad nisam krenuo u potragu za njim, jer ja još pa kad zato ja sam ti mali kažem. verujem u njega. Ali vidi, Znaš, ovaj meni je tvoj suludo, znaš, poduhvat, neko da pomisli da... ovo što si ti napravio je veliki poduhvat. Ovaj tvoj poduhvat je put, ona uska staza kojom ne idu svi. Razumeš? I ti kad se ti opredeliš da ideš tom uskom stazicom, pa neće Bog da te pusti da padneš. Ne dovede te Bog do provalije da bi ti pao, da pogineš. Nego te hoće te nauči da letiš. Razumeš? I ljudi, pogotovo koji se odvoje od te, od gradova, od ovog, od onog, mnogo jasnije čuju ta dozivanja, te signale. Ja kad sam, znači ja sam verovao u Boga kad sam bio mali, Simeon, kao klinac. Sad više ne verujem, sad znam da postoji. To je Jer to, sam ga video. apsolutno. A Boga vidiš unazad, u Rikvici. Kad se setiš situacije, tačno vidiš gde je bio. Gde te je sačuvao od nečega. U toku dana, u toku posla, u toku... Vidiš što je jako zanimljivo. Aj Ne sad možeš ću da ga ja. vidiš sad, ali kad se vratiš Pokušaću unazad. možda. A? Kad se vratiš unazad. Tačno vidiš gde si mogao, znaš, izletiš leper ti u kočnicu. Na auto. Znači, mogu se izgineš. A ti on nije ti vreme. I nema slučajnosti. Sve se dešava ili Božim promislom, ili je Božim dopuštenjem. Kad bi mi shvatili, kad bi mi duhovno došli na tu, na taj nivo, da shvatimo da je stradanje blagoslov zapravo, znaš gde bi na kraj bio? Znači, Bog ti daje blagoslov, da one grehe kojih se, kaže Starac Gavrilo, nema neoprostivih grehova, samo neokajanih. Ti se nisi setio kad si komšiju kroz žvaku iz prodavnice. Ne možeš ti oprosti kad se nisi pokajao za to. Znači, stradanje ti je, kroz stradanje se okajavaju gresi koje si zaboravio. Gledi kao blagoslov. Razumeš, imao sam neke strašne momente u životu, neke prelomne trenutke gde ti svašta prođe naš pred očima. Znaš onaj moment. Da, kako ne. I recimo, ja u jednom momentu shvatim koliko sam mali, nemoćan, beznačajan. I ja bukvalno u sebi, onako, kako da kažem, vizualizujem kako ja uzimam te probleme i dajem ih Bogu, Bog ih uzima od mene. Ja mu kažem, evo, ovo su moji problemi. Ti najbolje sve znaš. Sad ih predajem tebi, pa ti radi šta ti misliš da treba.
Razumeš? Jer su to situacije gde se ne dovodi u pitanje moja egzistencija. Ili moja, ne znam, život. To su situacije gde od čega zavise mnogi ljudi. Ja kažem, Bože, ja ovo stvarno ne mogu sam. Treba mi pomoć. Evo, ja sad tebi ovo predajem u ruke, pa ti radi šta ti misliš da treba. Šta god ti da kažeš, ja se slažem. A ako treba ja da poginem, ja ginem. Bez problema. Razumeš? Ali ako ja poginem, onda će strada i ovaj. E, da li on zaslužuje to isto? Ako jeste, ide i on. Nek pati. On svoje grehe neki, razumeš? Da. Ali ti odluči kako, a samo da znaš da sam ja svestan toga. Mislim, to je razgovor. Molitva treba da bude razgovor. Recimo, meni se to ne sviđa po našim pravoslavnim crkvama. Nije svuda tako, hvala Bogu, ali ima. Kad se čita jutarnja večernja molitva. I sad imaš, u jednom delu kaže, tri puta Gospode pomili. I sad čiti, Gospode pomili, Gospode pomili, Gospode pomili. Čekaj bre. Pa tako pričaš s prijateljem. Misliš ono kao bukvalno je. Da. Pa bukvalno. Sad zamisli, ja s tobom sedim i kažem, znaš kao, ne znam, oprosti mi, znaš, sad nešto sam ti napravio, ja ti kažem, oprosti mi, oprosti mi, oprosti mi. I ovo je moj izraz lica. I kaže, Da. Stefane, aj Zvuči izađi napolje, molim te. čudo E, me neiskreno. razumeš? Pa, Bog te sluša pažljivo, ako mu se obraćaš njemu. Sad zavisi kome se obraćaš, možeš si došao tamo tu da pročitaš što ideš kući. I, ali, pazi, znaš šta je najinteresantnije u toj čitavoj priči? Što, pazi ovo, ateisti koji dožive kliničku smrt ne vide ništa. Nemoj da Da, zezaš. Ne znam ništa o tome. znaš, i sad, to je kao njihov dokaz, kao, pa eto, vidiš, znaš, kao Bog ne postoji, a nije što to je promislio što je ušao u to nešto da nema ničega. Čekaj, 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 I šta čekaj, će čekaj, biti čekaj. ako, ne, i šta će biti ako ostane u tome da nema ničega, Da, da, a da, da. večnost traje? Pa to ti je najgori pakao. Ja, da li postoji gori pakao da si u crnilu? Nema ničega. A ti svestan. Nema goreg. Negde sam čitao, ne znam ko je pričao o paklu. Pazi, naši ljudi znaju nekada kažu, niko se s onog sveta nije vratio. Netačno. Vratilo se stotine hiljada ljudi. Stotine hiljada ljudi. Svedočili. Ne znam da li si Pazi, ima slušao... univerzitet u Holandiji koji ih okuplja. Da, Jer zamisli to. ti ljudi jednostavno nakon toga nisu više isti. Znaš, i Da. onda ne mogu naći sagovornika. Imaš kod I, nas znaš, pa su ih Stanka, okupili su ih. između ostalog. Stanko iz Leskovca. Ne znam si imao prilike da slušaš njegovu ispovest. Čovjek je umro u toku noći. Priča šta je sve video. Bio je u raju, bio je u paklu. I sad pazi ti ovo. Znači, čovjek se budi posle ne znam koliko dana na sred svoje sahrane. Svešteni čitao pelo, on ustaje. Pola sahrane pada u nesvest. Ti svedočiš vaskrsenju. On iz Leskovca. Kaže, pola Leskovca me 10 godina zvalo Stanko vampir. Kakav smo mi narod, pazi, A ljudi, vampir, to su a ti ljudi. svedočiš vaskrsenju, ej. Ljudi nisu svesni čemu su svedočili. Znači, Bog ti daje bogojavljanje, što je Vladika Nikolaj pričao, drvo je bogojavljanje, ptica je bogojavljanje. Ovo ti je naš najveći oblik bogojavljanja. Bog ti se javlja tim ljudima koji su tu da to vide. Razumeš? Mislim čak da su njegov video skinuli sa YouTube-a, ostala je audio verzija. Stanko iz Leskovca, pronađi ga. Znaš kakva Zvuči. priča? I sad recimo, ja sam slušao, isto neki čovjek je pričao, kaže, bio sam u paklu. Najveći pakao u paklu je što su ljudi okrenuti jednim drugima leđa o leđa. I ti više nikada ne vidiš čoveka. Nego upravo što ti kažeš mrak. Da. Zamisli to. Jer pazi, svako, na primjer, Japanac kada doživi kliničku smrt, on će videti Budu ili slične te njegove obrise. Hrišćanin će vidjeti svetlo Hrista i tako dalje. Ateisti, čitao sam ono baš u tim, ništa ne vide. A vidi, znaš šta se još Znaš. dešava? Dešava situacija da se ljudi vrate iz smrti i da im nije dato da se sete, da zaborave to što su videli. I onda kažu, vidio sam ništa. Moguće i to, da, moguće i to, da. Ima Znaš, tih neću da grešim iskustava. dušu, moguće. Da. Ima Ali tih opet i kad toga. bi
I kad bi to crnilo bilo, mislim, naš, pa da, ne, ma na taj samo da je inteligentan to, način, ma to samo da jeste je to. najjači pakao. Ti i crno, svest i crno. I beskonačno. Ni, i da, nema ničega. Da, da, ja to pokušam... Zamisli ko je to dosad. Pazi, mi od kad smo se rodili, do dana današnjega, sve što smo videli, dotakli ova šolja, čaša, sve, mi znamo kako je to stvoreno. I znamo kako će se u prah vratiti. I nama je jako teško da mi spoznamo jednu večnost. Zamisli jednu liniju koja tamo i tamo nema početak i kraj, koja je konstantna i beskonačna. To je nama jako teško da mi to pojmimo kao ljudi. Ali recimo da probamo to da pojmimo. I da kažemo da je to neka vremenska linija. Šta je u toj vremenskoj liniji 10.000 godina? Ništa. Razumeš? Ili 5, 3, 1800, 300, 100, 50, 30. Mislim da je Avo Justin Ćelijski rekao, kaže, kako je čovek bedan. Trčuje od apoteke do apoteke, od doktora do doktora, da produži život sebi za koliko? 10, 20, 30 godina. I šta onda? Razumeš? Evo ja sad pitam, koliko bi ti volao da živiš? 300 godina. Može. I evo sad je prošlo 300 godina. I ja dođem kod tebe. I šta sad? Još 300. Razumeš? Šta onda? Pazi, ja se, znaš, ja se isto iskreno smrti ne plašim. Znam da sam čist bio. Trudim se koliko god mogu. Ali, zaista mi se ovde pogotovo mi se takve stvari dešavaju. Evo, pazi, pre tri dana, to sam baš ispričao ženi. Ne, nije tri dana, nego kad sam u intervju. Znači, pre dva dana. Ja imam neopisivu želju ovde kad sam na selu. Moj fokus, ma kako ja voleo festivi i sve, moj fokus je ovo imanje. To je, pazi, najjača droga na svetu da, je da. Živeti na imanju, gde ti možeš da učiniš hiljadu stvari za ovo imanje. Znaš ti koja je to inspiracija? Znaš zašto? Gle, sad znači, tačno stojim gore, sadim luk i nerviram se u sebi, razmišljam, prošlo je toliko dana, nisam izbacio video na Fesu. Znaš, ne znam o čemu da pričam, trenutno sve sam ispričao, nerviram se ceo dan i nakon tog rada sednem uveče, upali mail i piše mi taj čovek s kojim sam snimio intervju, Ibrahim. Ulazim, voda, može, evo, odmah. Još se ispostavlja tema, ona koju ja volim, znaš, koja je zapravo bila pre 2017-18. kad smo svi to pratili, znaš, više, to ja volim, ovo sve što je na zidu. E, dakle, to ne može biti slučajno. Da, da. Dakle, ja nisam dobio, znaš, ja sam to želeo, jednostavno, i Bog mi je ispunio želju. Rekao je, sedi uveče, pogledaj e-mail. Kaže, Boži odgovor je uvek da. Ali mi ljudi ne znamo da pitamo. I to ne znamo što smo mi glupi, nego nima ko da nas nauči. Jer su opet ta znanja oduzeta, jel? I onda kaže čovjek, gospode, meni treba para. Kaže, Bog, da, zaista ti treba. Ali ja sam u problemu. Da, zaista si u problemu. Razumeš? Ali ako ti kažeš, oslobađam se sve negativne energije, svima sve opraštam, ne zadržavam više mržnju u sebi, svima želim dobre stvari, razumeš, oslobađam se sve negative, Bog kaže, da, zaista se oslobađaš. Kažeš, ja vredim, ja radim to i to, i meni u život dolazi to i to. Bog kaže, da, dolazi ti. Puf, magija. Znaš ono, abrakedabra? Znaš ono? Da, čuveno, da. Znaš šta znači to? Ja govorim, ja stvaram. Abrakadabra, ja govorim, ja stvaram. Abrakadabra, tako nešto, da. Ovaj, pričamo sad o tim nekim skrivenim znanjima. Opet ove službe, svašta nešto znaju, imaju te arhive, dobre. Ja ovdje kad sam kod arhiva, recimo, interesantna stvar, ne znam li to gledaci znaju, postoji neko viteški red jedan. Zove se Viteški red hrama Svetog Jovana Bogoslova. Mislim da datira iz 40. godine nove ere do danas u kontinuitetu. Nemoj da zesaš. I? I veliki majstor tog viteškog reda danas je Srbin. Zanisi to. Fascinant. I kao takav ima prilike da uđu te arhive, to svašta nešto da tu vidi. To su svetske arhive.
Ne bavi se on samo Srbijom. Mislim, on se čovjek bavi celim svetom, ne može on se bavi samo Srbijom. Ali on odluči da Srbi neke istine iznese. Razumeš? Pa je onda tu svašta ima. Mogu da zavisati. Od Nemanjića, pre Nemanjića, posle Nemanjića, da li su mošti Svetog Save spaljene. Znaš, ajde recimo, eto, po tome možda pričam, interesantno. Ajde. Razumeš. Evo ti sad recimo, evo neki svetitelj, ne znam. Ajde recimo, daj nekog, ajde, neki svetitelj čije su mošti ovde. Evo Sveti Vasilije Ostroški. Znam mi sad situaciju, zarati se sa, ne znam, nekim. Evo, zarati se sa Albanijom. Tu napravi se neka paravojna jedinica, muslimanska, ovo ono. Pritom, recimo, imam jako puno prijatelja muslimana. I kad sam razgovarao, koji su pravi vernici, kad sam razgovarao sa njima, i pričam o tim terorističkim organizacijama i tako dalje, kažem vam, pobre, kao, to nisu muslimani. Pazi, ja te razgovor od pre 5-6-7 godina kad ja nisam imao... Pazi, i crnogorski Albanci... Tako je, da, ja tad nisam imao znanje koje sada imam, znaš. I ja ga pitam kako bre nisu muslimani. Kaže, nemaš ti budeš radikal i da budeš musliman. Znači, ili si radikal, ili nisi musliman. Ja razmišljam, ima smisla. Ili si radikal, ili nisi pravoslavac. Znaš, budeš radikal, ili pravoslavac. Jasno, da. Ali tako? Isto je, da, isto je kod nas. Isto tako je. I sada, zamisli ta neka grupa, uputi se na Ostrog. I kaže, dajte mošti Svetog Save, sada spalimo ovde. Zar stvarno neko misli da će tamo monasi da daju mošti Svetog Vasilija Ostroškog da se spali? Nema šanse. Da me razumeš. Izvede tamo kosti neki od nekog monaha, evo. Pa pazi, smisao monaha je carstvo nebesko. Mislim, on se toga ne plaše. Ja koji nisam monah, koji nisam monah, u životu sam svašta, kažem ti, svedočio i video, ja bih rekao, možda mi radite što ćete, ja nemam hrabrosti to da vam dam da spalite. Ja, koji sam ono niko i ništa. Pa zamisli monah, koji tek ima iskustva, koji tek sve zna, pa će onda da mošti svetaca da se spale. Pa možeš na ražen da ga nabiješ. To se neće desiti nikad. Da se vratimo na priču. Naravno da mošti Svetog Save nisu spali. Znaš, pa tamo postoji zapisano gde se nalaze. Gde? Pa gde? Pitanje milion dolara. Prepostavljamo englesko. Ne, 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 tu, u Srbiji. U Srbiji su? Podzemna crkva neka. Pa na galeriji te crkve. Misliš, to se čuva zapravo, to je sigurno mesto, tako? Da. Vrh naše crkve ne zna ništa o tome. Pre zadnjih 2-3 godine su krenuli malo tu da traže, da se raspituju, da puštaju po selima, da vide, da napipavaju. Gde je, ko je, šta je. Tako. Jako zanimljivo. A imaš koliko su naših, opet se sad vraćamo, naši starci, koji su do juče živjeli, tu, do 99. do 2000 i neki, svi su govorili o Srbiji kao monarhiji. Svi su govorili o tom ruskom caru, svi su govorili o tom nekom srpskom kralju koji će biti krunisan, da će Kruševac biti glavni grad, da će tu da se prebaci, to je recimo starac Gavrilo rekao. Tu ima jedan manastir. Pored, pa će tu da bude patrijaršija. Znaš, puno ću tome da ispričam posle kad završimo. Ali to je verovatno nakon ovog reseta. Tako je, tako je. I sad vidiš, recimo Romanovi nisu ubijeni, naravno. To je interesantna priča. Romanovi su, Romanovi su sklonjeni, jel? Ovaj, kako se zove, ovi satanisti, ovaj Lenin. On je recimo sa vagonima zlata i sa odobrenjem engleske kraljevske porodice krenuo put Rusije da finansira smenu Romanovih i tako dalje. I onda su rekli, kad ih budemo uhvatili, spržit ćemo ih do neprepoznatljivosti. Naši neki tamo mučenike spržali ih, razumeš? To, Romanovi su sklonjeni. Dve ćerke su došle u Srbiju pod lažnim imenom kao poljske grofice. Ovde su udele, dobile decu. Pa je tu taj potomak neki bio skoro ovde. Tako. Pa se vratio za Rusiju, pa tamo se sad nešto spremao pozdje. Da, pazi, ja sam uvek sumnio u ubistva tih velikih figura. Da, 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 da. Znaš, prosto je... Kako mali Mikica misli da se to desilo, da, znaš? Da, da, da.
kao što ja, znaš, ono, neki stranac, znaš, ono, kako su, ono, ljudi naivni priča oko toga, otkud reporter Reutersa pola sata nakon prve eksplozije i to na savršenom mestu na onoj zgradi. Ma da, bre, kako nisu bili ovi iz večernjih novosti, majku mu, razumeš? Kako sad, nisam ja bio tamo da to ja... I sad, znači, on da, jedan ostavlja u komentaru, da, kao, ali ko još možda poveruje da će Reuters da se bavi teorijama zavere? Pa normalno, teorije zavere. I sad ti zamisli njegov mozgić. Znači, po njemu Reuters postoji zbog njega malo, pa normalno, da mu sedam pa ispriča istinu. Tako je. Sedi da ti čika kaže nešto. Joj, Bože. Ne znam, znaš ko je Radovan Damjanović? Da. Njega, jesi ugostio njega nekad, nisi? Nisam još stigao, ali hoću. Ovaj, trebao bi njega da ugostiš. To je jedna isto riznica velika. I on stalno govori, ono čuveno njegovo, narod ništa ne zna. to ti je to. Ovaj, što mi mislimo da sve znamo. I šta je tu sad problem? Nije sad tu problem što si ti u zabludi da ti sve znaš, nego što si ti zatvoren da saznaš novo. Shvataš? To je tu problem. To je problematika. Tu je sad krivi internet, znaš. Jer ti na internetu imaš mnogo tolikih gluposti, znaš, koje će mediji da izbace kao glupost, i onda će ovaj mali da kaže, pa da, viš ovaj internet, pričaju gluposti. Znaš, tako da oni imaju za sve istine koje se šire internetom, znaš, oni imaju taj kontratek da kažu, ja vidi, a... Da. Pa to te... Iako je to totalno nebitno u internetu, ali... Teorija zavere je najbolja fora na svetu. Znaš, ranije ti sad kreneš da pričaš nešto, ono, papan, tetat, pa su u Nemačkoj, ono, šta je ona žena, pa bao nešto, političar neki, smestili je dva dana u ludnicu i pustili je napolje. Ona ima papir gde je luda. Sve što ona kaže se sad dovodi u pitanje, narod dovodi u pitanje. Narod koji ne razmišlja svojom glavom. Razumeš? Tebi samo uperu prstu, tebe, evo ga, teoretičar zavere. Oni su te sklonili, ti si više, razumeš. Jasno, znaš. Ali gde se javlja, znači, problem, Gorane? Znači, nikad nisam dobio mail, znaš, od ovih zvaničnih firme. Znaš, koje tipa Baka Prase i ovi. Znači, oni su ti... Jer nikad ni jedan mail od neke zvanične firme nisam dobio. Da. Znači, one mene smatraju za teoretičara zavere. Tako je. Ali vidiš šta je sad tu, gde se dešava problem? Kako ti ljudi sebi objasne da se, kad se teorija zavere, obistini? Oni to već prosto zaboravaju. Kako kažeš ti? To kako, šta ti sebi kažeš u tom momentu? Ja mislim da se on ne seća uopšte toga. Da. Misliš to, a? Da. Nik ga to zanima uopšte. Da. Naš, njih to ne zanima. Oni ti razmišljaju u fazonu, dobro, ti si u pravu, daj da proživim još ovih 20-30 godina, što bi se mučio. Aha. Tako razmišljaju. Znači, oni vole život. Znaš, misle da je život jedini, sigurno ti kad umreš, da iskoristi što više možeš. Viš, recimo, čuo sam iz NLP, neurolingvističko programiranje. Ja, na žalost, moju žalost, još uvijek nisam završio tu akademiju, volao bih jako, jer tu malo prolaziš kroz svoje emocije, kroz svašta nešto, radiš na sebi i tako dalje. I sad imaš tu posebne delove, biznis, NLP, ovo, ono, razumeš. Kako da na najbolji mogući način izgovoriš ono što misliš, da kreiraš rečenicu, e sad neko kaže, to je manipulacija. Može da bude. Kako ti to koristiš? I sad, recimo, ovaj vladaoci sveta su u tome, ono, znaš, mnogo dobri, jer imaju dobre savjetnike i tako dalje. I recimo, čitao sam negde, kaže, kada u jednom minutu dobiješ više od 13 informacija, ti prestaješ, dovoljiš u pitanje i jednu. Odnosno, validnost. Razumiješ? Ti kada na dnevnom nivou imaš toliko, svašta se nešto, šareno je sve, to onda ima smisla, ti kažeš, ne sećaju se uopšte toga. Da, ono, kao... Jer je puno informacija svaki dan, puno informacija dolazi. Ne znam kako to. Ali ti si zato napravio pravu stvar. Došao si ovde i ti određuješ sebi koliko će informacija dođe. Pa ih ti obradiš, pa ajmo sad, pa opet obradim. Razumeš? Postoji proces. Apsolutno. Nije samo kao pustiš vodu, pustu doperu, samo lije. Da. Pazi, mislim, ja kad nemam temu, znaš, ja i ne snimam video, znaš, meni se dešava, na primjer, da na festu ne bacim 10 dana. Znaš, neko bi rekao, vidi ga, ova ima fest 10 dana, ne snimam video. Da. Pa, znaš, ne da. Mogu da snimam video samo da... Radi videa. Samo da bi ga snimao. Da, radi videa. Znaš. Ovaj,
Kaže, ko nema svaki dan pola sata za razmišljanje, neka odvoji sat. Ali je mnogo bitna stvar. To priča i uspešni ljudi kroz sveta biznisa. Evo recimo, slušao sam neko predavanje Miroslava Miškovića, mislim da je na ekonomskom fakultetu u Kragujevcu. Kaže, taj ko ne razmišlja svaki dan sat vremena, nema za razmišljanje, ta firma ne može da napreduje. I to je stvarno tako. Ti svaki dan moraš da imaš pola sata, sat, da odvojiš za razmišljanje i promišljanje. Znaš, o životu, o poslu, o svemu. Jer ti ako živiš na impuls, tak, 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 ceo dan si negde ko muva. Što kaže meni moj otac, puno zujite, malo meda dajete. Pa ne, odličan. Razumeš. Znaš, a zapravo sva suština je upravo u tom vremenu koje ti posvetiš, Sad si pokazao ovde. znaš Šta da. mi je pala na pamet, pila na žlezda. Pa mislim, znaš, ti kada stigneš do tog nekog stadijuma da to sve shvataš, znači ti si već počeo da vladaš umom svojim. Da. Mislim, znaš, to je logično. Znaš, životinje vladaju stomakom, tako i onda što se više penješ, to si nekako bolji, jel? Jesi snimao nekad nešto o pilnoj žlezdi? Kad si pokazao ovde. Znaš nešto o tome? Mislim, znam neke osnovne stvari, znaš. Ja znam Znam neke osnove, da. čitavu tu priču vezano za nju, znaš, ali nikad nisam seo da baš istražim sve do tančina. Ova goveđa medicina, oni nemaju neka objašnjenja za to, znaš. Pilna žlezda je zapravo naša konekcija, e sad, ovo ti je recimo informacija iz obaveštenih krugova. Je tvoja konekcija sa Bogom. I recimo, ova naša voda, evo to ti je recimo mnogo veliko oružje, voda. Za vreme nacističke Nemačke su logorima zatvorenicima u vodu sipali, pored tog hlora, sipali su onaj fluorid i tako dalje. I recimo on služi da te umrtvi. Da te umrtvi. Da ti prestaneš da budeš kreativan, preduzimljiv i tako dalje i tako dalje. Ne bi verovao kada bi sad izvukao listing koliko hlora, koliko fluorida, koliko čega ide u vodu za piće, šta je norma, izvrno bi se, brate, preko fotelje. Ne možeš da zamisliš. Pazi, ne da ne mogu, mislim, ja znam. Ja sam to ovde, to je prva stvar koju sam doživeo kao veliku promenu iz grada na selo. Dakle, u gradu pio sam ja flaširanu vodu, ali sam pio i ovu, sam na Beogradsku, mislim, Da, logično, šta imaš flaširanu vodu. Dunavski biser. Prvo, znači, pazi, prvo šta sam primetio, jer znam da svako jutro u gradu, znaš, kad se ono ispiškim, da izvineš, osetim taj neki blagi miris nekih antibiotika. Znaš, onaj miris, mislim, kako kad uzimaš antibiotike, pa ga osetiš prilično jako, Da. a kad ne uzimaš, osetiš onako blagi. Pogotovo što sam ja u to vreme, ono, se dosta bavio disanjem, znaš, tako da ja mogu da osetim mirise, znaš, od tih stalnih vežbi, jednostavno. Znaš, mogu... Ovde kad sam došao, prvu stvar koju sam osetio, ej, ništa, Da. šta znači izvorska voda i ovo? Izvorska voda, tako je. Prva stvar koju sam našao ono, kao veliku promenu koju sam vidio. Recimo, taj hlor i fluorid i tako dalje stvaraju između ostalog skramu neku oko te pilane žlezde. Postoji neki klip, ja sam ga video davno, možda ga čak sad ima i na internetu, gde Bill Gates negde 2005. 6. godine predstavlja neki projekat CIA, A, znam. ono, kad je pričao za onu da se da vakcina, kad je on objašnjavao, on je to išao na priču kako se zove, da je najveći neprijatelj Amerike je terorizam, pa kako će oni to da reše, tako što će te radikalne muslimane da im daju te vakcine koje će da smanji lučenje te pilne žlezde. Jeste, da. Sećam se Tu se klip. uopšte ne radi o muslimanima, nego o svim ljudima na svetu. Da. Ta priča, kao sad je on iz garaže napravio Microsoft. Opet se vraćamo kako mali Mikica misle da to funkcioniše, razumeš, kao za Ilona Maska. Razumeš, pa nisu to Da. njegove pare. Nisu ni ovo pare od ovog. Znaš, u jednom Apsolutno. momentu sad on pravi testament gde sve pare poklanja nekoj tamo organizaciji, ne znam šta ostavio deci par miliona za život. Zašto je on tako hteo? Pazi, Ako ne postoji... kaže, vidi, sad ćeš to tamo proslediš, pa šta mislim, znaš, ono, pomazite po glavi, sedi tu dole, To. baciti kosku u ćošak tamo da glođeš i to ti je, mislim, to su samo Jedan mali jedini, eksponenti. pazi, jedan jedini milijarder koji je umro od raka.
je Steve Jobs. Da, Da li da. si ikad razmišljao zašto je baš Steve Jobs jedini ljudi koji je umro od raka? To je jedini čovek, ako si, mislim, pazi, ja sam igrom slučajeva njegovu knjigu celu pročitao, jer Aha. u Crnoj Gori tada, dok sam svirao, nismo imali ni internet, znaš, nisam bukvalno imao ništa. I onda, šta da radim, čitam knjigu. Ja, on čovek nije teo da povezuje Apple sa drugim firmama. Da. To je radio Bill Gates i zato ga i prešišao i sve, ali on nije hteo. Postoje mnogo moćan, nije hteo. Hteo je da Apple bude, hteo da ona bude potpuno zatvoren Tako je, da. sistem. I paz majku mu jedini koji je umro od raka, a nakon toga Apple je naravno Evo ti ispričam jednu priču, pustio druge da... jednu bajku. Ajde. Ovo je laž, sa što ću ti ispričati. Neke godine tamo, davne, jedan primjer samo, na primjer. Je neke godine davne, je neka obaveštena služba se infiltrirala u neko društvo političko i sad taj neki čovjek iz te službe treba da se još dublje infiltrira tu. I došao tu do nekog moćnog lika, industrijalca i podmestili su mu jednu devojku koju su on zacopao. Međutim, on ima i ženu. Ako bi se razveo, pola bogatstva ode ženi. I te žene svoje da se reši. I onda su taj obaveštajac je rekao, pa ja ću ti rešiti taj problem. I uzeli su jednu malu kuticu i u nju su stavili određeni uranijum. Piše čak i koja je šifra, nije bitno. I stavili, recimo, pod sedište automobila. Mislim, realno ti uđeš u auto, ne gledaš pod sedište. To je kutica mala koja se zakači. Posle mesec i po dana je ona obolela od tuberkuloze. Posle 2,5 meseca umrla. Sad, da li to ima neke veze sa Steve Jobsom, ne znam. Pa Ali interesantna verovatno, priča. nekako da, nekako Da. su ga sredili. Razboli se čovjek. Hvala ti puno što si bio moj gost, mogli bi mi da pričamo još 7 sati, ali Hvala tebi što si treba me ovo pozvao, iseckati da. sve. Hvala tebi što si me pozvao u emisiju i nadam se da će živo da nas spoji ponovo, pa ako nigde drugdje, bar na selu ovako. Apsolutno, ja ti Pošto isto ja želim. planiram, evo sad kad završim ovo snimanje, morat ću baš da ti ispitam nešto vezano za poljoprivredu što me interesuje. Tako da eto. Hvala svima što ste gledali. Nemojte odmah da bacite kamen, što kaže Hristos kad je povukao liniju. Ko je bezgrešan, neka baci kamen. Kaže, jesi ti bezgrešan? Jesi ti savršen pa pričaš o drugima? Ili samo ne vidiš balvan u oku svom od truna u oku brata svojega. Tako da ova emisija je služila zapravo da, eto, malo se ispričamo, damo neke informacije. Ako su na korist, super. Ako nisu, promenite kanal. Apsolutno. Pozdrav dobro ljudi, evo mi sad bacamo malo na poljoprivredu.